Ideju da prave pivo u kućnoj varijanti Zoran i Žarko dobili su kada su prvi put probali zanatsko kraft pivo koje se od industrijskog razlikuje po 100% prirodnim sastojcima. Sećam se, bili smo u Nišu, u poseti Nišvil festivalu i videli smo sto pored nas i poručio neko kraft pivo koje je bilo mutno i svetlo, baš drugačije od ovih standardnih piva, što se kaže. I poručili smo isto to, na prvi gutljaj smo mi već znali da je to za nas. I vrlo brzo smo već krenuli samo da idemo u lokale gde imaju kraft piva i brzo i posle toga smo već se i dovoljno informisali i opremili da skuvamo našu prvu turu. Pravljenje dobrog piva nije komplikovan proces jer je najvažniji kvalitet osnovnih sirovina slada, odnosno slatkog ječma, hmelja, kvasca i naravno vode. Ukomljava se ječam, prvo se samelje, onda se sačeka da se primarni šećeri oslobode, kasnije ide na sparđu još sekundarnih šećera da se oslobode i ide kuvanje piva, kasnije se stavlja kvasac kad se ohladi i zahmeli se sa hmeljom i to je cela proizvodnja, kasnije ide flaširanje. Mi ovde proizvodimo samo dva stila, odnosno lager i IPA. IPA može biti jača, zahmeljena ili slabija, može biti jače gazirana ili slabija i tu su te varijacije koje se javljaju u kraft proizvodnji. U zanatskoj proizvodnji piva najveći problem je nabavka kvalitetnog hmelja i ječma, kakvih nema u Srbiji, pa ih Zoran i Žarko uvoze iz Amerike i Nemačke. Malo nas to koči i komplikovano i dosta je skupo, naravno, pošto morate naravno se plati carine i porezi, analize naravno svakog uvoza su isto dosta skupe, tako da se mi snalazimo se nekako. Postoji sada neka proizvodnja koja se javila kod nas u Bačkoj Palanci, neki momci su počeli da prave, ali je to onako, mislim, još uvek je to na nekom ono primarnom nivou proizvodnje, tako je dosta je slabije kvaliteta, ali nadam se da će oni da podignu svoj kvalitet svojih sirovina, tako da ćemo da kupujemo i od njih, da pomognemo našu domaću proizvodnju ječma i hmelja. Male ture kućnog piva Žarko i Zoran su u garaži pravili za svoju dušu i svoje društvo. Da bi mogli da ga prodaju, morali su da ispune jedan od dva uslova, da organizuju proizvodnju po određenim standardima ili da pivo prave u nekoj od pivara. Proizvodnja podrazumeva tehnologa, fabriku, proizvodnu traku, razne standarde i tako dalje, što nama nije bila opcija, ali Gypsy Brewing je sa druge strane, kada mi odemo u pivaru neku, napravimo dogovor gde, na primer, mi koristimo njihove kapacitete, to platimo i za uzvrat smo legalni i koristimo njihove standarde, HACCP i sve što ide sa tim. Tako da, pošto mi nemamo svoju pivaru, imamo dosta prijatelja koji imaju, mi smo napravili dogovor i nama naš drugar trenutno kuva pivo po našoj recepturi i tako smo rešili tu prepreku. Sudeći prema ocenama degustatora Žarkovog i Zoranovog piva, njihov proizvod ima budućnost. Pravimo pivo koje se nama sviđa, mi volimo da bude pivo gorko i da bude malo jače. I odziv je dobar i kao takav za takvim pivom. I to pivo koje mi imamo u ponudi u našem lokalu se pije se dosta. Posle posete mladim vrnjačkim pivarima i demonstracije tehnologije kojom su napravili svoje prvo pivo, ispratio nas je njihov pas koji se, mimo očekivanja, zove Viski.